Kultura na Dobošu, filmske trake u autoservisu. Kultna dela kao na deponiji, između autodelova na podu, prekriveni prašinom i autolakovima. Prostorija dalje, laboratorija za razvijanje filmova, nekada najsavremenije u jugoistočnoj Evropi, danas opustošena. Prostorije za dekoratere deluju kao iz nekih prošlih vremena, ali samo deluju. Sve mašine ovde su u potpunosti ispravne i prodaće se, kao i cela Avala. Jedan jedini filmski centar u Srbiji, mi smo apsolutno za to da se to ne prodaje. Haotično stanje vladalo je u Avala filmu, smatraju u Agenciji za privatizaciju. Ne postoji popis snimljenih filmova, pravilnika o arhiviranju, ne postoje ni kopije filmova. Moram da kažem da smo tamo zatekli haos. Tom firmom se niko nije bavio 10 ili 15 godina i sud je pokrenuo stečajni postupak. Naš zadatak je da identifikujemo šta sve postoji i šta sve može da bude predmet prodaje u stečajnom postupku. Avala film u stečaju je od maja 2011. godine. Za dug od oko 1 milion evra planirano je da se prodaju producentska prava za 250 igranih filmova, odnosno svaki od njih za samo 4000 evra. Prodajom producentskih prava kupac bi kao sa svojom ličnom svojinom imao trajno pravo da prikazuje i naplaćuje ili čak i zabrani emitovanje naših kultnih filmova. Da li je stečaj neophodan? Ovo preduzeće i dalje zarađuje. Samo od zakupa prostora Avala film može da živi. Samo od zakupa. E sad, kad bi se ona obnovila, kad bi se taj lanac u filmskoj proizvodnji obnovio u smislu da Avala film ima sve resurse i od tehnike i od postprodukcije, ona sve to ima, onda Avala film može da prihoduje mnogo više nego što bi prihoduje od zakupa prostora. U Agenciji za privatizaciju kažu da postoji mogućnost da do stečaja ipak ne dođe. Može da se završi i van stečaja, odnosno ako se nađe rešenje za izmirenje poverilaca, onda će se svakako sačuvati Avala film. U Ministarstvu kulture i informisanja rečeno nam je da oni nisu nadležni za Avala film i da po zakonu nemaju mogućnosti da pomognu. U Filmskom centru ipak kažu da će pomoć potražiti upravo od njih. Sastanak na kome će dati predlog o ukidanju stečaja i obnove prvog i jedinog filmskog centra u Srbiji zakazali su za sutra.